Jure, zaboravila sam ti reći. Kaj? Sanjala sam mater moju noćas. Pa sad je meni jasno. Što? Cijelu noć si škrljutala, u zubima uzdisala, dahtala. Ma Eli, ja to ne radim. Pa sad si sama priznala da imaš noćne more, ne? Ja ne znam zašto ja uopće to tebi pričam. Strah me da se nije što god dogodilo. Kome? Puni si. E? Pa ta žena je jača od života, kaj ti je? Ko je sad? Nemam pojma. Mama! Dušo moja, Lilema. Kako si me ljubavi? Ko veli da se noćna mora ne ostvaruje? Ja sam Roko. Ja sam Lili. Ajme. A Neno, zašto mi nisi rekla da imaš ovako zgodnu čer? Rekla sam ti, ista ja. Punica! Pa čekaj, Nena! briši se, masan si. Drago mi je. Dobro. Majko, a zašto ti nisi javila da ćeš doći, jeli? Ja? Lili, pa kad si ti vidjela da se Punica najavljuje? A ja mislim da svoje dici mogu doći bez najave. Ma naravno, ali... I otići bez pozdrava, jel'a? Muči, to smo riješili. Ah, dico moja, došla sam reći jednu veselu novost. Udaću se. To ti dobro ne stoji. Malo si se udebljala. Ma pusti me, molim te. A samo kažem, ko će ti reći šta ti ne valja ako ti mater neće reći? Šta se idiš? No, mi važnije teme za razgovara, znaš. A koje? Evo, recimo, majko, tvoja udaja, na primjer, a? A, je li ti lip, Roko? Zaljubila sam se u njega na prvi pogled. Zaljubila si se. Ti se zaljubila. Ako od prije, majko Bože. A sad prvi put razumim onu izreku da nikad ne znaš za kojim kantunom te čeka srića. Što? Po kantunima si išla? Ma, vidi je, ajde, molim te, šta pričaš? Kad sam došla od tebe, bila sam sva zabrinuta. Mislila sam da nikad neću biti sritna. Bila sam strašno usamljena. Nikad nisam mogla virovat da će me rođena čer izbaciti iz kuće. Nisam ja tebe izbacila, ne. I tako onda, za par dana u moj život je ušao Roko. Roko. A tata? A tata? A Bože moj, tvoj tata je umra, Lile. Bog mu da duši pokoj. Ti znaš da sam ja Boška volila najviše na svijetu. A šta ću sad? On je umra. U grobu je. Meni se još živi. Ne mogu ja za njim u grob. A koliko, majko, ima da si upoznala Rok? A ima mjesec dan. Mjesec dan? I odlučila se udat. Pa šta? Ja to ne razumijem. Ma šta ne razumiš? A ti si s onim Jurom bogati 1.000.000 godina i još se nisi udala za. Ostavi ti Juru na miru. To je jedna druga priča. Hoću. Eno ti ga. Tamara je božanstvena, boginja. A daj mi reci, di si je upoznal? Na moru, na Braču, prije 3 godine. Prije 3 godine? Ma ne. Pa kak se onda sjećaš da je božanstvena? Ajde, grof, nemoj mene farbat, pa meni se čini da sad kad ti ne ide, sad si počel polako izvlačiti uspomene, a? Ma joj, nije to. A daj mi reci, jel ti uopće znaš kak ta žena izgleda, ono? Pa jasno da znam, čovječe, kako ne bi znao. Pa dobro, kak znaš da se nije promijenila u ove 3 godine? Pa je, promijenila se, ali nabolje. Čovječe, sad izgleda bolje nego ikad. Pa kak znaš? Pa vidio sam je, čovječe, ali postoji još jedna dobra stvar, znaš. A koja? Sad je slobodna. Ja kad sam je sreo, imala je dečka, bili su, pred svadbom, a ona fino odgojena cura, znaš kako to ide. Trza na mene, ali ne smije pokazat, znaš. Ali sad je pravo vrijeme za nas dvoje. A ništa onda, nek ti je sa srećom? Baš će ona sad ko kruškica, znaš. Pa znaš da sam ja poznati lovac na zgodne žene, Pitanje je trenutka kad će njoj biti krivo što se mi ranije nismo sreli. Lile, gledam te kako si zgodna, a to je... Hvala. A malo je tisna vešta. Tisna vešta, pa tako mora biti, Neno, tako mora biti. Žena mora pokazat sve ono ča ima. A Lile, ne da ima šta pokazat, nego
A hvala ti, moj Roko, znaš, izgleda da si ti jedini u ovoj kući koji me podržava. A slušaj, nije mi to teško. Jure moj, ide njača. Aj, budi dobar i pristojan prema mami i prema Roku. Budi dobar domaćin, znaš? Ja sam uvijek i dobar i pristojan. Zna ja kakav si ti. Ajte Bog. Adio. Adio. Grenja vidi kako je stanje u kužini. Nena, Lili je sve počistila. Nika nije dovoljno čisto. Nika. Dorviki, šta je tebi? Zaljubila sam se. O, opet? Ovaj put za ozbiljno. A tebi je svaki put za ozbiljno. Pa dobro, kaj si tak svako mila gera pokisla? Mislim, moram priznat, uopće mi ne djeluješ nimalo zaljubljeno. Točno, evo pogledaj Sanju, njoj smiješak ne silazi s lica. Dobro, ajde reci kaj te muči. Ma nije bitno. A joj, daj. Tip je ružan. Tip ima curu. Ne, znam. Tip je pametan. Da. Ajoj, daj, ajde gukni, jesam u pravu. Ne znam, to mi što? Čekaj, kak misliš ne znaš? Pa nisam ga vidjela. Onak, znam jedino da se zove Kiki. Čekaj malo, nisi ga vidjela? Ne, ali piše najljepša pisma na svijetu. Kakva pisma? A na mail. A ja se sad nekak bojim naći s njim, onak da se ne razočara. Joj, znaš kaj, imaš pravo. Bolje nek to ostane na dopisivanju. Ma zašto? Pa daj, koliko ja znam, svi ti grozni tipovi pišu najljepše poruke, čim je ti bezvezni, poruka je ljepša i pismo je bolje. Ne, ja se s tim ne bi složila. Viki, vjeruj majstorici. Ma gle, najbolje se lijepo nađi s frajerom pa vidi, mislim, ne vidim kaj te to košta. Pa košta je razočaranja, a ovak će on uvijek ostat njen Romeo. Joj, rekla sam ti da se zove Kiki, ne Romeo. O, Roko, koje iznenađenje. Lili, došao sam te vidjeti. Slušaj, kako si otišla iz stana, ja stvarno mislim na tebe. Mora sam te vidjeti, mora. Na mene? Ajme meni. Je ti čuješ kako mi srce tuče? Kako? Je ti čuješ? Ne čujem. Osjećaš i daj, stavi ruku, vidi. Vidiš kako meni srce tuče kada pomislim na tebe. Da vidim kako tvoje... Pusti me. Slušaj, Lina, meni mako, ja da imam takvu prodavačicu u svome susjedstvu, ja ne bi izlazila iz dućana, viruj mi. Ajme, gospodine. Šta, gospodin moja? Ja ću poluditi. Ja to ne mogu gledati, ja tebe ne mogu gledati. Muči više! Zašto? Šta će reći moja mater? Mater? Nemoj reći materi ništa. Nemo govori meni da nisi riječ progovorila. Lile, neka to bude naša mala tajna. Nek to bude naša mala slatka tajna. Ajme, meni ti je moj Jure. Koji Jure? Ja sam tu. Ma ja treba moga Juru. Ma pusti Juru sa vragu i Jure pa Jure. Jure? Reka sam, ne govori više to, ne izgovaraj to ime Jure. Hoću ti reći ovako, ne napravi neku večeru, pa me je poslala da donesem, sad što vidiš, potpuno sam smatao, ja kad tebe vidi, ja ne znam ni kako mi je ime. Znam, so, treba poslati da kupim so, onda neku tjesteninu, parmezan i... Ma sve ja imam to u kući, što govoriš? Nikad nisam bila ovako sritna. Moj Roko ti je pravo muško. Ti bi se treba ugledat na njega. Ma da. A kaj on to ima, a ja nemam? Pa, ako bolje razmislim, odlučan je. Čim smo se upoznali, zaprosija me. Ma da. Gledajte, Nena, vidite, ja vam nisam avanturist. Pa, moj Roko mrzi avanture, šta pričaš ti? On zna šta je ljubav i to prava ljubav. Da ti voliš Lili, ti bi nju oženija? Bidna moja Lili. Sigurno je teško. Mater joj se udaje, a ona još nije udata. Mi žene to teško podnosimo. Ma dobro, Nena, kaj se bojite? Mislim, da vi znate kak je Lili sretna zbog vas. Ma ne bojim se, nego se brinem za Roka. Vidi ko je ura. Da se nije izgubija. Jure. Ma? Ustani, molim te. Imam jedan zadatak za tebe. Kaj hoćete, da ga idem tražim? Ne. Odi lipo u dućan kod Lili i kupi mi neke stvari. Vidim da nemate uja, nema mekog brašna, nema jaja, nema parmezana. Aj lipo, ja ću to zapisati, a ti to uzeti. Evo ga.
I reci Juri da mi se javi. Lipotice moja, jedva čekam kad ću te opet vidjeti. Meni. Lile, koliko sam dužan? Ajde. Pa ništa, biži, ja ću platiti. Ajde, dobro, ajde, vidimo se. Ajde, Bog, ajde. A znaš kako je u stanu bez tebe tužno, Lile moja. Ajde, Bog. Ajde. Roko, a spizu si zaboravio. Ajme, a malo sam. Je? Slušaj, ovo mi se nikad nije dogodilo. Vjerujem, nikad. Ajde, vidjet ćemo se. Na tvojoj ruci prsten. Ma, Roko, di si to sad? Zabrinula sam se za tebe. Slušaj, Neno, reka sam ti da previše brineš za mene. Ali di si ti bija? Mislila sam da ti se nešto dogodilo, Roko. Ne volim kad ideš vanka bez mene. Neno, sve će biti u redu, sunce moje. Poslala sam Juru da ide kupi neke stvari. Ma da, di? Ali ti si zaboravio da Lili radi u dućanu. Aha, nisam zaboravila, lipa, Lile. Liči na mene, rekla sam ti ista ja. Je. Reci mi, koji dućan je otišao Jure? Pa, ja stvarno tebe ne razumijem. Ti nekad postavljaš čudna pitanja. Ne razumiš, dobro, ajde, kad pitanje, ne, postavljam. Ajde, reci mi kad će se vratiti, ajde, reci mi to. Odmah, evo sad će doći. Jure moj, a što ti radiš ovdje? Ja, pa, Nena me poslala po namirnice. Koga? Tebe? Ja, a kog drugog? Što je sad riba? Što? Gle, Lili, njoj uvijek neke treba, ne? Doma je napravila inventuru u kuhinji, u sobi, na zahodu. Dobro, pusti nju sada. Nego reci meni, jesi li ti Ferdi posuđiva spizu iz našeg friždera? Ja? Pa nisam. Nisi mu da soli, pašte, parmezana? Pa nisam, zake pitaš? A ja ne znam. Evo, sad je Roko bija tu i sve sam to opet morala njemu dati. On? Kraj mene živog i zdravog. Znaš kaj, meni je taj čovjek jako sumnjiv. Znaš, vidio sam ja kako on tebe gleda. A osim toga, gle, Lili, ko zna kog je tvoja mama dovela u kuću? Ma pusti, ajde otiće oni pa će opet sebi kaj prije, aj. Gle, Lili, znaš kaj, ja ne volim kad tebe neko tak gleda, ne? Jure, smiri se, samo ti se učinilo. Kaj? Škaj, dobro ja još vidim, dobro. Ma ne brini se, ajde sredit ću ja to, nego što ti trebaš od njih kući? Čekaj, imam popis. Daj. Evo. To iman. A dobro, aj. Izaće Lili na kraj s ovim. Ajme, meni vidiš i ti kakav je on čovjek. O kome pričaš, Neno? A o Juri, pošaljem ga po 2 stvari i još ga nema. Dobro, doće, ajde. Doće. Ma, Roko, aj molim te skokni ti u dućan. Nikad neću napravi večeru. Ajde, hoću. A, vidiš, sad si tako poletan odjednom, a? A da nisi ti ugleda neku ženskicu? Roko, nikad nemoj gleda ženske. Da ti samo znaš kakvi ženski ima. Neno, slušaj, ti si moje zlato. Ali ja ti nisam naučila sedi u stanu, ja ne volim sedi, znaš, ja sam ti tip koji se voli gibat, razumiješ? Tebi je dosadno, A jesam ti ja dosadna? Ma, ajme, Neno, ti si, jesam ti rekao da si ti moje zlato? Naravno da nisi. Mislila sam da ćemo imati više vremena nas dvoje, ali uz Juru i Lili, eto, to ne ide. Pa vidiš da sam po cijeli dan u kužini. Ne miče se iz nje. Čovjek bi pomislija da nas živi 100 u stanu, uvijek se nekog čeka. Ajde, molim te, odi ti kupi ove stvari. Evo, ja ću ti zapisat. Evo, zapisat ću te, evo, opet moram pisat, ma poludit ću. Evo, uja. Hej. Šta je, Jura, ovo sad, okupljalište? Okej, ti si tu. Da. Pa daj, maltretira me cijelo vrijeme s tim svojim glupostima. Buduća ljubav nije glupost. Ček, malo. Dečki, imam jedan veliki problem. Ma nemoj, šta sad ti imaš? Došla je Nena s Rokom. Nena? Ko je Roko? Roko je Nenin zaručnik. Što je sad polako, šta, Nena se udaje? Možda se malo smiri posle udaje, a? Daj pričaj, kakav je taj Roko? Ima velike zube, pije krv. Pa skoro, da. Našla tikva čepinu. Znaš kaj, imam jedan blagi osjećaj da se Roko upucava Lili.
Pa to nije čudno. Kako to misliš? Pa nakon Nene sve si ti dobre. Ja, mene opet. Što je sad? Slušaj, Nena me poslala po neke namirnice još. Ja tebe Lile, kad vidim, ja ne znam šta bi. Slušaj, vidiš kako mi se, daj mi molim, daj, vidiš. Ajde, još napad, vidiš kako mi srce kucac. Znaš šta bi ja tebi, Lile? Ja ne znam, ja sam luza to. Čekaj, smiri se. Najbolje da kažeš moje materi da ne kuva dok ja ne dođem doma. Nek sve za ovo završi više. A zašto se ljutiš, šta ti je sad? Daj mi. Zašto se ljutiš? Vidiš, što je? Da ti kažem, nemoj, molim te, znaš, i ti se treseš, ne možeš ti to sakri, vidi ako tebi. A nemoj, ajde, nemoj Ne sad vidi o ja tome, po ne tebi. spominji. Je li Jure donija spiz u kući? Nije. A di je on? A šta ja znam, briga me di je Jure. Kako ne znaš di je on? Vidi, slušaj, nemoj se, idi tamo. Pazi, ljutnja ne pristaje ženama, ne izgledaju lipo. Moraš se nasmijeti, daj jedan osmijeh, hajde, vas zajedno ti može. Evo vidiš kako drugačije izgleda. Ti nemaš pojma kako ti drugačije izgledaš kad se nasmiješ. Angie, hoćeš mi napraviti uslugicu? A nisam raspoložena. A moraš. A pa traži Sanju. A ne treba mi Sanja. O, baš ti hvala, kaj ja smrdim. Pa nisam primijetila. Ja, ajde, daj reci jer ideš mi na živce kad tak cviliš i cendraš. Hoćeš se nad s Kikijem umjesto mene? Zašto? Pa moraš. Opisala sam se kao ti. Molim? Kaj moliš? Ja sam ti. Iste smo. Izgledam ko ti. Čekaj, meni je jasno kaj si ti napravila, ali mi nije jasno zakaj si to napravila. Nemam pojma zapravo. Kad me on pitao kak izgledam, ja sam počela tebe opisivati. Pa daj ti drugi put, ako nisi sigurna, stani se pred ogledalo kad se opisuješ. A dobro, kaj, pa uopće ne vidim u čem je takav problem. Slušaj ti, draga pravnice, buduća. Dotična želi da se s nekakvim tam frajerom nalazim umjesto nje. Ima jedna razlika. Rekla sam mu da imam manje kila. Znaš kaj, sad stvarno ne idem nikam. A da, Angie, kaj, moglo bi biti fakat zabavno. Pa onda odi ti. Ne, ja ne mogu. A daj, Angie, molim te, samo trebaš provjeriti kakva je situacija, malo ga provjeriti i to je to, onda uljećem ja. Ajde, please, meni za ljubav. Stigao sam. A di si dosa? Pa cijeli dan nekog čekao, ja ću ovdje poludi. Znate kaj, ja još nisam poludel, ali ziher bum. Jesi donija stvari po koje sam te poslala. Normalno da jesam, ne? Sad sam bez veze Roka poslala kod Lile. Kaj? Roko je kod Lili. A šta sam mogla? A bidni moj Roko, izgubit će se. Kaj bidni? Roko bidni, ja sam bidan. Ma kaj bidan, ja sam glup. Znate kaj? Kad se ja njega dočekam, zapamtil bu si on današnji dan. Što je bilo? Puno ti hvala što si došla. Slušaj, imam problema. Došli su mi mater i njezin zaručnik. Mama ti se zaručila, pa to je divno. To je grozno. Slušaj dalje, on se zove Roko. I meni se uvaljuje, razumiš? A da ti nisi nešto krivo shvatila? Ja krivo shvatila. Ma on je skoro preskočio, ovo skočio na mene, zgrabija me. Moraš porazgovarati s mamom. Oje, ne mogu ja to. Ona se udaje meni za dišpet, što ti je? Razgovaraj s njom, sigurno će shvatiti. Orangutan. Di si, Jurica? Nisam te vidio Vlaška godina. Koji ti je vrak? Kaj? Hoću da tebi polažem račune, ha? A sigurno je bio sa Ferdom i ostalim linčinama u kafiću. On ne zna drugačije. Čujte, Nena, dovde mi se popelo to kad mi se petljate u život. Znaš da si u pravu, Jurica. Slušaj, ali Nena ti ona voli komentirati svačiji život. Za razliku kod mene. Ja ti, ono što najviše volim, to ti je život, gibanje. Roko, rekli smo da nećemo o tom pričati. Dobro, Ne, sam ti pričaj, Roko, daj. Šta ima ti pričati? Imam samo jednu sjajnu ideju, pa ti reci jer ti se sviđa ili ne, da mi izađemo van. Kaj da idemo u dućan? A šta ću u dućanu? Hoću vidjeti kvart u kome ti živiš, da vidi kako to izgleda. Pa ne vjerujem gdje je ona. Lijepo si mi rekao samo da ode na kavu, skenira tipa i nek se vrati odmah doma. Pa možda su se zapričali. Da, baš bi mi još samo to trebalo. Pa ne mre Angie pričat ko ja, tip će skužit da nismo iste. Aha, po tome će skužit. Da, Dobro. po tome će skužit. Angie, pričaj mi sve, u detalje, moraš mi sve ispričat. Kik je savršen. Znala sam.
Već dugo se nisam ovak dobro provela. Zamislite ovo, cure, on i ja samo na kavi, znači ništa alkohola, a bila nam je odlična. Ajme, hvala ti, Angie, puno ti hvala, jednog dana ću ti se odužiti. Nego, reci, je li rekao kad se opet vidimo? Ja i on. Ne, ja i on. Ne, ja i on. Angie, ti si glumila mene. Ne, ja sam glumila sebe, a tebi niko nije kriv koji si se lažno predstavila. Ja ću se jako naljutit na tebe. Jeli? A ko je kome ukrao identitet? Ja nisam ništa ukrala. Joj, dobro, cure, daj se smirite. Odi, Roko, da te upoznam sa još jednim zetom. I vidiš da ga Suzana nije napustila, bil bi pravi zet. Ovak je sam na polu, ne? Ja sam Roko. Ferdo, drago mi je, sjedite. Što ćemo popiti? A može piva? Može. Čuj, Ferdo, mene ne moraš ni pitat, znaš, ne? Neka bude hladna i ne moraš čaše Samo Daj. Piva, ne treba ni čaše, ne treba ništa, samo treba... Pivica je tu. Slušaj, Nena mi je pričala za Suzanu. Čuj, gledaj, nemoj sad o Suzani. A šta nemoj sad, ko da sam nešto rekao, hoću reći, ja sam skoro umro od smijeha kad sam čuo da se Suzana zaljubila. Nemoj sad o tom. A šta ne, o čemu ću, daj, prestani više pričaju gluposti. Vidi, ja sam na sliku, jako dobro izgleda Suzana, mogu ti reći, glava je ono kao... Dobro, nećemo sad o tome, dajte živjeli. Kao piplica, znaš, Daj popit. dobro je, popiću. Ukrala si mi dečka. Ma nisam, Viki, to je bila sudbina. Mislim, niko tebe nije baš vukao za jezik da se krivo predstaviš. I od svih tih tisuće i tisuće ljudi ti izabereš baš da se predstaviš ko ja. Mrzim te. Jako te mrzim. Hoćete vas dvije ikad prestat. Znate, samo za vašu informaciju, ja ću se osvetiti tebi, draga. A kako ćeš mi se osvetiti? I samo da ti kažem da mi je poslao već tonu nekih preslatkih porukica. Kaj? Daj da vidim. Nema šanse. Ja, cure, ovo više ne mogu trpiti, ja idem. Kod tete, aj bok. Stara moja Angie. Kako ću ja razbiti tu tvoju iluziju, samo tako? Odlučila sam. Javit ću se Kikiju i sve ću mu priznati. Pa si ti onda misli koga on bude lijepo izabrao između mene i tebe. Baš se pitam koga će izabrati. I stari moj, pazite obojice. Ženama ne smiješ nikad vjerovati. Zapamti, ne smiješ ženama vjerovati. To je točno. Ne smijete im se pokoravati. I to je točno. Zna da je točno. Ne smiješ se pokoravati, ne smiješ im vjerovati. Zašto? Zato što ti oni iščučaju život. Onda izgubi želje za prijateljima, navike, sve ono što čovjek može gušta u životu, izgubi interes za to, razumiješ? A onda se žene čude. Znaš kako se žene čude? Oj, me šta su se promijenili, oj, me vidi kakvi su. A ne shvaćaju da su one te koje su nas promijenile. One su te. To 100% si u pravu. Ih je najvažnije na kraju, te onda i ostave. Tako je, kad te ostave, to je okej, to je lipši dio života. Kad te ostavu. Najgore su one žene koje ostanu do kraja s tobom. Šta ćeš onda, mora se ubiti. Stari. Stari, pa di si ti cijeli moj život? Pa di ste dosad? Sanjo moja, a ljubavi. Pa bako, kad si ti stigla? A nisam ti se stigla javiti, pripremam večeru. Jel? A daj mi reci gdje su svi ostali. Lili radi, Jura je tu negdje, Ferdu još nisam ni vidjela, a Roko je s Jurom. Roko? A ko je Roko? Sanjo, Roko je moj zaručnik, moj budući muž. Ma daj, molim te, bako, pa ne mogu vjerovat. A gdje ste kuvari, a? Cijeli dan ste me maltretirali danas u dućanu. Gdje su muški? Ne znam. Pa možda su u Golubici. Ili u stvari ne, mislim da su u tatinom stanu, jer kad sam prolazila, sam čula jako puno glasova iznutra. Dobro. Majko, bolje da ih nema. Slušaj me, moramo razgovarati. Jel ja smetam? Sam ti sidi. Slušaj me, moramo razgovarati. A dobro, reci šta imaš. Ona je Roko tvoj. Nemoj se udavat, molim te. On je jedan naš to, on je... Nije važno, nemoj se udavati, točka. Je li bogati? Pa da budem kaj i ti. Ne udata. A
A di ćeš ti? Ja idem van. S kim? S Kikijem. Da. Rekla sam mu da pod hitno moramo razgovarati. Sad. Da, sad ne mogu više čekat. Osjećam se ko lažljivica neka. Ali ti i jesi lažljivica neka. O Julija, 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 o Julija, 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 o Julija. Šta je ovo, fešta bez mene, a? Slavimo moju momačku večer. Momačka večer bez mene, pa kako to može? Ja sam Roko. Drago mi, ja sam Grof i nek je sa srećom. Tako, kume. Kiki, Da? ja sam Viki. Koja Viki? Pa tvoja Viki. Vidjeli smo se danas. Mi, oprosti. Mislim da si me s nekim zamijenila. Nisam te zamijenila, dragi. Ja sam ona Viki koji si pisao one mailove, sjećaš se? Malo sam izgledala drugačije danas, istina Boga, ali... Oprosti, ja te ništa ne razumijem te uopće. Ja znam da si ti sad zbunjen, dragi, ali ja sam tvoja prava Viki. Moja prijateljica mi je ukrala identitet, zamisli, ali ja sam ona koju si pisao sva ona divna pisma preko maila. Mi smo stvoreni jedna za drugu. Gledaj, mislim, ne mi se ljutiti, ja onaj... Vi ste se sa mnom... Vi ste se sa mnom igrale! Nismo. Vi ste... Isuse, znao sam da ne smijem tako nešto napraviti. Frendovi su mi lijepo rekli da ću naići na kakve luđakinje. Luđakinje? Kaj ti ja izgledam ko neka osoba koja je luda, pa daj me pogle. A u mene u glave, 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 gore nego švave. Dečki, izgleda, izgleda da je večera gotova. Sad, svih meni. Jure! Kaj? Tiš se! Jure, zaboravila sam ti reći. Kaj? Sanjala sam mater moju noćas. Pa sad je meni jasno. Što? Cijelu noć si škrljutala u zubima, uzdisala, dahtala. Ma jeli, ja to ne radim. Pa sad si sama priznala da imaš noćne more, ne? Ja ne znam zašto je uopće to tebi priča. Strah me da se nešto god dogodilo. Kome? Puni si. E? Pa ta žena je jača od života, kaj ti je? Ko je sad? Nemam pojma. Mama! Dušo moja, Lilema. Kako si me ljubavi. Ko veli da se noćna mora ne ostvaruje? Ja sam Roko. Ja sam Lili. Ajme. A Neno, zašto mi nisi rekla da imaš ovako zgodnu čer? Rekla sam ti, ista ja. Punica! A čekaj, Nena! briši se, masan si. Drago mi je. Dobro. Majko, a zašto ti nisi javila da ćeš doći, jeli? Ja? Lili, pa kad si ti vidjela da se Punica najavljuje? Pa ja mislim da svoje dici mogu doći bez najave. Ma naravno, ali... I otići bez pozdrava, jel'a? Muči, to smo riješili. Dico moja, došla sam reći jednu veselu novost. Udaću se. To ti dobro ne stoji. Malo si se udebljala. Ma pusti me, molim te. Samo kažem, ko će ti reći šta ti ne valja ako ti mater neće reći. Šta se idiš? No, mi važnije teme za razgovara, znaš. A koje? Evo recimo, majko, tvoja udaja, na primjer, a? Je li ti lip, Roko? Zaljubila sam se u njega na prvi pogled. Zaljubila si se. Ti se zaljubila. Ako od prije, majko Bože. A sad prvi put razumim onu izreku da nikad ne znaš za kojim kantunom te čeka srića. Što? Po kantunima si išla?
Ma vidi je, ma ajde, molim te, šta pričaš? Kad sam došla od tebe, bila sam sva zabrinuta. Mislila sam da nikad neću biti sritna. Bila sam strašno usamljena. Nikad nisam mogla virovat da će me rođena čer izbaciti iz kuće. Nisam ja tebe izbacila, ne. I tako onda, za par dana u moj život je ušao Roko. Roko. A tata? A Bože moj, tvoj tata je umra, Lile. Bog mu da duši pokoj. Ti znaš da sam ja Boška volila najviše na svijetu. A šta ću sad, on je umra? U grobu je. Meni se još živi, ne mogu ja za njim u grob. A koliko majko ima da si upoznala Rok? A ima mjesec dan. Mjesec dan? I odlučila se udat. Pa šta? Ja to ne razumijem. Ma šta ne razumiš, a ti si s onim Jurom bogati 1.000.000 godina i još se nisi udala za. Ostavi ti Juru na miru. To je jedna druga priča. Hoću. Eno ti ga. Tamara je božanstvena, boginja. A daj mi reci, di si je upoznal? Na moru, na Braču, prije 3 godine. Prije 3 godine? Ma ne. Pa kak se onda sjećaš da je božanstvena? Ajde, grof, nemoj mene farbat, pa meni se čini da sad kad ti ne ide, sad si počel polako izvlačiti uspomene, a? Pa joj, nije to. A daj mi reci, jel ti uopće znaš kak ta žena izgleda, ono? Pa jasno da znam, čovječe, kako ne bi znao. Pa dobro, kak znaš da se nije promijenila u ove 3 godine? Pa je, promijenila se, ali nabolje. Čovječe, sad izgleda bolje nego ikad. Pa kak znaš? Pa vidio sam je, čovječe, ali postoji još jedna dobra stvar, znaš. A koja? Sad je slobodna. Ja kad sam je sreo, imala je dečka, bili su, pred svadbom, a ona fino odgojena cura, znaš kako to ide, trza na mene, ali ne smije pokazat, znaš. Ali sad je pravo vrijeme za nas dvoje. A ništa onda, nek ti je sa srećom? Baš je ona sad ko kruškica, znaš. Pa znaš da sam ja poznati lovac na zgodne žene, Pitanje je trenutka kad će njoj biti krivo što se mi ranije nismo sreli. Lile, gledam te kako si zgodna, a to je... Hvala. A malo joj je tisna vešta. Tisna vešta, pa tako mora biti, Nena, tako mora biti. Žena mora pokazat sve ono ča ima. A Lile, ne da ima šta pokazat, nego... A hvala ti, moj Roko, znaš, izgleda da si ti jedini u ovoj kući koji me podržava. A slušaj, nije mi to teško. Jure moj, ide njača. Aj, budi dobar i pristojan prema mami i prema Roku. Budi dobar domaćin, znaš? Ja sam uvijek i dobar i pristojan. Zna ja kakav si ti. Ajte Bog. Adio. Grenja, vidi kako je stanje u kućini. Nena, Lili je sve počistila. Nikad nije dovoljno čisto, nikad. Dorviki, šta je tebi? Zaljubila sam se. Opet? Ovaj put za ozbiljno. A tebi je svaki put za ozbiljno. Pa dobro, kaj si tak svako mila gera pokisla, mislim, moram priznat, uopće mi ne djeluješ nimalo zaljubljeno. Točno, evo pogledaj Sanju, njoj smiješak ne silazi s lica. Dobro, ajde reci kaj te muči. Ma nije bitno. A joj, daj. Tip je ružan. Tip ima curu. Ne, znam. Tip je pametan. Da. A joj, daj, ajde gukni. Jesam u pravu. Ne znam, to mi što? Čekaj, kak misliš ne znaš? Pa nisam ga vidjela. Onak, znam jedino da se zove Kiki. Čekaj malo, nisi ga vidjela? Ne, ali piše najljepša pisma na svijetu. Kakva pisma? A na mail. A ja se sad nekak bojim naći s njim, onak da se ne razočara. Joj, znaš kaj, imaš pravo. Bolje nek to ostane na dopisivanju. Ma zašto? Pa daj, koliko ja znam, svi ti grozni tipovi pišu najljepše poruke, čim je ti bezvezni, poruka je ljepša i pismo je bolje. Ne, ja se s tim ne bi složila. Viki, vjeruj majstorici.
Ma gle, najbolje se lijepo nađi s frajerom pa vidi. Mislim, ne vidim kaj te to košta. Pa košta je razočaranja, a ovak će on uvijek ostat njen Romeo. Joj, rekla sam ti da se zove Kiki, ne Romeo. O, Roko, koje iznenađenje. Lili, došao sam te vidjeti. E? Slušaj, kako si otišla iz stana, ja stvarno mislim na tebe. Mora sam te vidjeti, moram. Na mene? Ajme Čekaj mene. mi, je ti čuješ kako mi srce tuče? Kako? Je ti čuješ? Ne čujem. Osjećaš li? Daj, stavi ruku, vidi. Vidiš kako meni srce tuče kada ja pomislim na tebe. Da vidim kako tvoje... Pusti me. Slušaj, Lina, meni mako, ja da imam takvu prodavačicu u svome susjedstvu, ja ne bi izlazio iz dućana, viruj mi. Ajme, gospodine. Šta gospodin moja? Ja ću poludit. Ja to ne mogu gledati, ja tebe ne mogu gledati. Muči više! Zašto? Što će reći moja mater? Mater, nemoj reći mater i ništa. Nemo govori meni da nisi riječ progovorila. Lile, neka to bude naša mala tajna. Nek to bude naša mala slatka tajna. Ajme, meni ti je moju.